Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo vam spremati potaž od bundeve, što je u skladu sa početkom jeseni. Bundeva je sastavni deo. Tako da nadam se da ćete uživati i ostati sa nama do kraja. Idemo. Bliži se Halloween. Šalim se. Za potaž nam treba pola bundeve, oko pola kilograma. Tako da ćemo iseći ovu bundevu, ovo je stvari muskatna tikva. Iseći ćemo je na pola, a drugu polovinu ćemo ispeći u rernici. Onako, posle sa vanilin, šećerom i cimetom da se zasladimo. Eto, krećemo. Uz onu tikvicu ide i krompir. Po želji mi ćemo staviti 2 srednje krompira i 1 glavica crnog luka. Na dno šerpe smo sipali oko 2 kašike ulja koje ćemo sad zagrejati i staviti luk da se dinsta. Ulje se zagrejalo, sipamo luk i 1 list lovora. To ćemo dinstati dok ne postane staklast. Pardon. Dok nam se luk dinsta, iseći ćemo krompir i bundevu na kocke. Gledat ćemo da budu otprilike približne veličine da bi se istovremeno skuvalo. Što ne znači da morate da uzmete lenjer i da merite. Znači onako odokativno. Evo, luk se lepo izdistao, sada ćemo izbaciti lovorov list, a dodat ćemo bundevu i krompir da se malo dinstaju, pa tek onda nasuti vodu. Par minuta samo da poprime ovaj miris od luka i lovora. Sad ćemo sipati vodu da prekrije. Da prekrije bundevu i krompir i kuvati na srednjoj temperaturi dok ne omekša. Možemo da poklopimo i da ostavimo da se to lepo obari. Evo, povrće se, odnosno bundeva i krompir su se skuvali. Sada ćemo to izmiksati štaprim mikserom.
sad kad smo dobili ovako lepu teksturu, dodat ćemo začine. Ide pola kašičice bibera, kašičica soli, pola kašičice karija. I to ćemo samo još prokuvati, samo da baci ključ zbog začina i možemo da serviramo. Kao što vidite, naš potaž je ispao savršeno, bar što se tiče izgleda. Malo ova srdašca su mi se pokvarila, ali nema veze. Bitno da je kuvano sa ljubavlju. Nadam se da ste uživali, da vam se recept dopao, javite utiske i znate već šta treba da radite. Puno pozdrava!